Dimitrije, učimo boje našeg omiljenog voća. Vidi šta sve imamo ovdje. Imamo jagodu, limun, šljivu, imamo i bresku. Da. Hajmo iz početka. Prva boja je, crvena boja. Kao na primjer ova jagoda. Vidi kako je slatka. I crvena, skroz crvena. Šta još imamo od voća da je crvene boje? Jagode. Da, jagode su crvene. Ali koje su još voćkice koje su crvene boje? Šta ti još voliš da jedeš? Da, jabuke. Da, jabuke mogu da budu crvene boje. Isto tako mogu da budu i žute i zelene, ali one koje mi jedemo su crvene. Bravo, dušo. Bravo. Upravo si. Neke su i žute i zelene. Svakakvih boja ima. Bravo. A sada, ovo je narandžasta boja. Kako se zove ovo voće? Ovo je mandarina, ali tako? Ovo u stvari veliko je mandarina, a ovo malo pomoranđa. I oba su narandžaste boje. Mi volimo da jedemo i jedno i drugo, ali tako? Da. Kako su ukusni. Da. Bravo. I oni su narandžaste boje. Narandža je narandžaste boje. Bravo, dušo moje. Evo, još imamo pomaranđe. Vidi koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Koje još boje imamo? Šta još imamo od boje? Ajmo žutu. Hoćemo da probamo žutu sad. Šta je žute boje? Pa ovo se nikako ne slaže. Ali oba su žute boje. Ovo ovdje na slici su banane koje su žute boje, a evo nama maše jedan limun. Jako lep limun. Isto žute boje. A tako? Kako banane izgledaju kad se iseckaju? Vidi. Ovako izgledaju banane kada se iseckaju unutra. Da. Vidi koliko ima banana. Hoćemo da brojimo? Ne možemo ni da izbrojimo. A šta je još slične boje? Šta je još tu negdje, ali nije skroz? Zato što je s polja mango i ovako roze ili zelene ili žute boje. Ali unutra je skroz žut. Mi volimo da jedemo mango, ali tako? Da, mi mnogo volimo mango. A ne volimo limun, ali tako? Da li su limun i mango istog ukusa? Ne, nisu. Limun je uf. Ne sviđa ti se limun. A mango? Mango je sladak. Kako je lep i sladak. Bravo, dušo. A šta još imamo da je žute boje? Nešto što je jako slično jabukama. Da, kruške. Kruške mogu da budu isto žute boje. Ima ih i drugih boja, ali postoje i žute. I jako su lepe. Da? Da, deda voli mnogo da jede kruške. Bravo. A ti, da li ti voliš da jedeš kruške? A kojih boja još mogu da budu kruške? Ako nisu žute. One mogu da budu zelene, je li tako? Zelene boje sa malo roze preko. Jel da? A šta imamo od roze voća? Da, ovo je roza boja. Vidiš, ovo pozadi je zmajevo voće. Ono je belo unutra, ali je roze s polja. A ovo je breskvica. Mislim da je breskvica. Da. A šta je ovo? To nisi probao. To nikako nisi probao do sad. To je liči. To je jako mala bobica, a unutra kad se otvori one bele boje, isto nekako, nije providno, ali bledo. Kog je ukusa? Ne znam. Nije mi nikako slično ničemu što je naše. A kad bi pričali o zelenom voću, koje ti zeleno voće znaš? Jabuke. Da. A da li znaš još nešto? Bravo, dušo, pa znaš. Ti znaš da je zelene boje kiwi, jel tako? Da, kiwi je zelene boje.
ali unutra, spolja je brown i čupav je skroz. Jel tako? Čupav. Ali kada se iseče, unutra je zelene boje, ima dosta semenkica. Šta je još zelene boje? Vidiš, ovo nije limun. Liči na limun, ali nije limun. Da. Ako ti se ne sviđa limun, nećeš ni to da probaš. U redu, skroz u redu. U redu. A, na primjer, ovo zeleno voće? Grožđe. To si probao sa babom, ili tako? Da. I? Ali ti se svidjelo? Jeste. To smo jeli cijelo leto. Bravo, dušo. To je, ali čekaj, koje još boje može da bude grožđe? Nije samo zeleno grožđe. Vidi, bravo. Vidiš, ovo je tamno plava boja. Iza je tamno grožđe, vidiš, crno. A ovo je plava šljiva. Mi volimo šljive, ali tako? Da li ti voliš šljive? Crno grožđe pozadi, koje je u stvari plave boje, tamno plave boje. I ovo ovdje koje nam maše, to je šljiva. Da li mi znamo kako izgleda šljiva stvarno? Sećaš se? Da li voliš šljive? Da, ti voliš šljive. Mi svi volimo šljive. Ali nisi ih još uvijek skupljao sa poda. Ti si jeo samo one koje smo ukupili u prodavnici, jel tako? Najlepše su one kad ih ti skupiš, kad ih ti ubereš. A šta još imamo da je tako tamne boje, tamno plave? Da, bravo, borovnice. I one su takve boje. A da li ima nešto tamnije što ti voliš? Da, crno. Kupine. Ti voliš kupine? Mnogo. Bravo. Mnogo voliš kupine. Vidi kako nam maše kupinica mala. To je jedna grudvica koja ima mnogo manjih grudvica po sebi. I jako su slatke i lepe. I to je crna boja. Bravo, duša. Ovo su isto. A šta se dešava kada su druge boje? Kada su malo crvenije, onda nisu zrele, ili tako? Bravo, Srećo. Šta smo sve naučili danas od boje? Naučili smo da postoji crvena boja, zelena, roza, žuta, narandžasta, plava i crna. I to je voće koje ti najviše voliš, jel tako? Osim roze. Rozu ne voliš. Sasvim u redu. Ćao!